želim da vas obavestim da računajući rast BDP-a u ovoj godini da nam je nivo javnog duga već na 57%, tako da želim da čestitam građanima Srbije. Ovo je prvi put da sam mogao ili premijerka ili ja da saopštimo da smo ispod nivoa Maastrichta. Srbija ne spada više u red visoko zaduženih zemalja. I dalje smo zaduženi više nego što bih ja voleo, ali više ne spadamo u red visoko zaduženih zemalja. Mi ćemo i dalje da vraćamo dugove. Ako Ana bude želela da čuje moj savet, a ako ne, naravno, njihov je posao da urade kako žele i način na koji žele sa tim novcem.